Zdravo dragi moj, pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Htjela sam da vam kažem da smo još sutra ovdje i onda putujemo kući. Tako smo odlučili da malo ranije krenemo. A večeras, evo, spremam se da izađemo sa familijom malo na neko piće i da vidimo šta malo da se... Eto, pozdravimo, vidimo i da popričamo. Počela sam da se šminkam i evo sad stavila sam ovaj make-up. Ovo je neki make-up, dosta onako kremast, od Ski Line-a. Dosta je, ima dosta pokrivnu moć. I evo, ja ću sada se lepo našminkam i da večeras krenu. Mada ja već sam se šminkala danas, ali evo, ostalo mi je, možda su mi oči još malo namazane. To sam danas posle podne se šminkala. Sad ću samo malo da prepravim šminku za večeras. Ništa specijalno, znači... Ovo mi je ogledalce od mame. Moje sam jutros polomila, ali dobro, nije ništa strašno. Bacila sam ga. Tako da nemam više ni ogledalo ovdje. Nisam ponala, nego sam... Ponala sam u stvari, ali kupila sam neko malo. I ovako mi nije bilo neko dobro ogledalo. Sad sam ovo uzela mamino i ono mi je malo bolje. Evo, kao što sam rekla, ništa specijalno. Danas smo bili baš, kupili smo sve što treba i šta ćemo da ponesemo, da imamo, da jedemo uz put i da pijemo. I kažem, krenut ćemo u subotu ujutro rano i onda ćemo da se vozimo ceo dan. Danas sam baš nešto išla da kupim. Sutra ću nokte da sredim. Evo, nisam ih sredila. I sve ću da ih isečem. Sutra idem kod manikira. E sad, da vidim šta ću sada stavim. Pošto mi je šminka strašno ovdje pobacana, ja svašta imam ovdje na stolu, nema mjesta, nemam ni gdje da se šminkam, ni katastrofa, ja nisam navikla na ovakve uslove, ali šta da radim, da vidim šta ću da stavim, korektor koji ću da stavim, evo, stavit ću neki, ja mislim da je ovo Manhattan. Nemam pojma koji je, nebitno mi je, samo malo da ovdje ovo malo pobelim, danas mi je malo bolje alergije, znači ovih dana mi strašno suzile oči i jedva su se danas ustavile, ne znam ni razlog, ni zašto, ni zbog čega. Verovatno sam alergična na nešto. Četkice su mi sve prljave. Nemam ništa ovdje čisto. Morat ću da uzmem ovu od make-upa. I da neću ih ni prati više. Znači, kad dođem kući, praću sve. I kosu moram da sredim, ne znam nije sama šta ću. Izvinjavam se i zbog svetla, zato što je jako loše. Ovdje je normalno svetlo, roletne su spuštene. Znači, stvarno katastrofa. Poslije ću da obučem nešto drugo, pošto sam danas bila u ovome. I uvučit ću neke druge pantalone i napolje onako sveže, jaknicu neku, nešto
da mi ne bude hladno večeras. Kažem, sedet ćemo u nekom restoranu, popit ćemo neko piće, ako budem gladna ješću. Znači, evo samo da uzmem ovo. Ništa nemam u planu. Imam ovdje neke karmine i nemam pojma ni koji su ni. Sve mi je pobacano od šminke. Nisam imala vremena da to sve nešto sredim i nisam ni bila voljna da sređujem. Da vidim koji bi da stavim karmin. Ja ih imam puno ovdje. Da vidim, ovo nije nešto. Ja volim intenzivno da bude. Evo, stavit ću ovaj od Essence. On mi je ovako vodootporan i stajaće mi možda malo duže. Samo da nađem neku olovku pred toga. I da iscrtam usne. A, ne valja ovo ništa. Evo, polomila se. Ovo ništa ne valja. Morat ću neku drugu olovku da uzmem. Baš sve su se polomile. Vidimo ova kakva je. Ovo je malo bolja. Još uvijek kašljem. I jedva čekam dođem kući. Evo je moja sestra dolazi. Kažem, evo je moja sestra dolazi. A ne, neko pričaš? Nimam video. Ali nema veze, evo ispade mi olovak. Znači. E, sad ćemo da našminkamo usne. Šta pričaš? Ti šta, jedu pasulj, jedu da pasulj. Ko? Mama i Irka. Eto, oni večeraju, znači ne. Nećemo da večeramo ništa. Samo neko on jede. Gospodin. Aha. Nemoj da mi diraš tablete. Ne. Mislim, ove moje. Pa šta imam? Imam svašta. Stavila sam kapi za oči. Ove što sam uzela u apoteku. Alergo, piše tu. Daj da pokažem. Baci mi. Slobodno, to ja. Jops. E, ove sam stavila. I prestale su mi suze. Ima da se kupi apoteku, košta oko, sad ću li, borne, oko 500 dinara koštaju. Koste su skupe, ali jutro sam baš stavila, baš su super. Inače, ja ne znam šta se desilo. Kako sam došla, znači, užasno. Dobar je ovaj od Essence i sladak je karmin. E, sad mi treba da vidim. Da uzmemo jedan malo bronzer. Evo, uzet ću ovaj. Moja sestra otišla. Znači, ovo je bronzer koji koristim. Ima malo šimera na njemu. Sad ću probati malo da iskonturišem lice. Samo malo da dobijem neki malo ten. Umorna sam, ljudi, od svega. E, to je to.
Ostavit ću samo malo još. I malo rumenila. Sve su mišli. Evo, imam ovo neko rumenilo od Revolutiona. Dosta je crveno. Da vidimo kako će ovo da bude. Dosta je crveno. Dobro je. I malo ću to sa ovom velikom četkicom da isplendam, da ne bude previše. Ovaj karmin je ukusan, baš je sladak, ono, baš ukus, sladak ukus, obožavam ga. Stavit ću sad ovaj od Essence highlighter. Nisam ga puno koristila, ovo je nešto novo. I da uzmem samo četkicu, da vidim koju ćemo. Sve su mi četkice, kažem, upotrebljene, prljave, ali istražat ćemo. Da vidimo kako je ovo. Pa i nije nešto. Ja niš ne vidim. Možda se i vidi. Dobro. Malo ovdje. Uvijek znam da zamažem zube sa karminom. Stavit ću malo ovdje. Znači ništa specijalno. To je to. Treba mi za obrve jedna olovka. Da vidimo što imamo. Ovo nije. Kažem, sve mi je pobacano. Evo ova neka od... Ja mislim da je ovo Alverde. Nemam pojma. Uglavnom, jutro sam je koristila. Zarezala sam je i lepa je. Kremasta. Sada ću probati malo da ove obrve koje nisu jednake, ne znam nikako da ih da mi makar malo da ih popunim i da vidim kako ovo izgleda. Nisu uopšte jednake, znači ja baš imam problem sa obrvama. Ali dobro, nemam ni dlačica puno, tako da ni ne vidim dobro. Ali nadam se da neću izgledati kao strašilo. Pokušavam da ih stvarno lepo na... Sam ću malo četkicu. Nemam pojma da li je ovo dobro sad, ali dobro sad, nebitno. Dajmo ovu olovku, stavit ću malo ovdje. Da ovaj deo izbelim. I danas sam bila u jednoj prodavnici, kupila sam neke dobre patike, onako baš bele, sa nekim zlatnim detaljima.
Svidjele su mi se, koštale su samo 900 dinara, baš su mi se sviđale. I uzela sam još tako neke stvari u apoteci što mi treba, neke, samo momenat. Da uzmem ovaj, ovu paleticu da uzmem. Kažem, uzela sam te patike, uzela sam nešto u apoteci, mast za oči. Ova paletica je od Rival de Loup. Kupila sam je baš pred odmor. I najviše koristim evo, ovu nijansu. Ovde. Ona mi je ovako stvarno najlepša. Evo, pogledajte. Sada ću da malo prepravim ovu šminku što imam već. I kao što vidite, dosta je pigmentovana. I nije mi onako, volim ovu neku crvenu narandžastu boju. Ne znam da li se to vidi. I da probam da je stavim ispod donjih trepavica. Malo samo. Bili smo u Ideji i tamo sam isto kupila neke šampone, ali one, u stvari što nisu šamponi, nego balzami. Probam sa ovom četkicom malo. Balzame za kosu. Moje omiljene. I uzeli smo slatkiše, keks, čips, to sve što voli deca da jedu. I ja volim da jedem. I da imam nešto u put, paštetu, jogurt. I evo, kako izgleda. Mislim da je okej. Okay. Htjela sam još Alena da stavim, ali ne znam da li ću uspjeti da stavim Alena, zato što ovo gledalo ne mogu ni da stavim da stoji. Ajde, probat ću ovdje u tašni da stavim i da izvučem linerom linije. Ne znam da li sad da povučem malo da se bolje vidim. Jako mi je loše svetlo. Ovo je od Essence, ja mislim, Alina ili... Ne, jest super fajn, ovako izgleda. Samo da izvučem ovako jednu linijicu. E da, uzela sam i neke maskare od Golden Rose. Neke nove. I Carmine neke. Danas sam baš svašta pokupovala, još ovaj dan. Garderobe sam uzela dosta, uzela sam čerki poklon. Evo sad sam se zamazala, ruka mi se drese. Ali dobro. Ne znam koliko se vidi. Čerki sam uzela jedan ranac, ruksak. I uzela sam joj neke papuče, uzela sam joj neki veš, kupaći,
pošto oni idu u decembru za Tajland. Rekao, ajde, kupit ću neki lep kupač po mom izboru, pa ako joj se ne sviđa, onda, eto, šta da radim. Evo, stavila sam. Ne znam kako izgleda. Ništa, stavljam maskaru i ja mislim da će to biti to. Evo, probat ću ovu maskaru od Essence. Ona mi je ovako... ovako najbolja. Za sada. Imam kući dosta. Evo, ponela sam možda 3-4 maskare, a... a kupila sam i nove neke, kažemo, od Golden Rose. I njih ću, prvo, kući ću ih koristiti sad. Neću, uzela sam meni, uzela sam čerki, uzela sam Snaji. I ova mi maskara malo... mnogo ovaj proizvod izađe. Baš je... sad su se slepile. Morat ću malo da je... kao što vidite, trepavice su mi stvarno duge. Morat ću sad drugu maskaru oduzem. Ova mi je baš nešto... nešto kremasta puno. Evo, ova je mala. I sada ću tu malo da ovo skinem. Mada stvarno sam puno stavila, nemam papir ovde. I ovu drugu. Da li vi isto mešate ovako maskare? Ja počnem sa jednom, a završim sa trećom. Ne znam koje je ovo. Ovo je bio kura. Ja mislim da je ovo iz Aldi neka maskara. Ali mi je dobra. Ima lepu malu četkicu. I izvuče mi baš trepavice dosta. Ne znam da li vidite. Možda ovako svetlo da... to je to. I da, trebala sam još samo da vidim neke glitere malo da stavim. Mogu da vam kažem da nemam ovdje glitter, da pijem neki sirup, u stvari to su neke tablete. I njih pijem već, ops, evo nekoliko dana, ops, ili speli slez sam kupila i da mi je danas mnogo, mnogo bolje nego ovih dana, tako da jedva čekam da dođem kući da mogu da se iskašljem kao čovek. Evo, stavit ću ovo, ovo je, vidjeli ste ovo, ne znam ni gdje sam uzela ovo, bože, kao glitter. Ja mislim da je, da sam uzela kao od Kineza još prošle godine, ali mnogo je dobro. I ovdje sad malo ću staviti ove glitere. To se lepo sija uveče. Idemo sedeti napolje. I sada ću sad malo ću uzeti četkicu pa ću to da razmažem.
I ovdje ovako sa strane na ivicama. Kako izgleda? I ovako izgleda dobro. Baš lepo izgleda. Morat ću malo ovako uzim četkicu i da stavim ovdje na donjoj. Da se malo i ovdje sjaji. Jer nećemo ni sedeti dugo, možda 2 sata. I posle kad idem u krevet, onda ću sve to opet i da skine. Ja mislim da će to biti to. Četkicu da vratim. I ovaj da vratim. Ovaj karmin je mnogo kremast i sladak. Trebala sam možda malo da stavim sjaj. Evo stavit ću ovaj od kad trendy tep. Ovako izgleda. Dobro, jače. I evo njega stavljam. Evo. I zup sam već umazala. Dobro je. Nije loše. Jedva čekam, dođem kući. Imam posla dosta. Imam obaveza dosta. On treba da ide na posao. Treba vešta operen. Treba sve da sredi. Znači, evo, pustit ću kosu. Danas sam je malo digla posle podne. Bilo mi je vruće. A sada ću da vidim šta ću sa ovom kosom. Znači, morat ću da je očešljam i da se presvučem. Evo vidite sad možda malo bolje. Ovi gliteri su mi super. I karmin je dosta... Sve mi je krivo. Usta su mi kriva, sve mi je krivo. Šta sam da sad htjela? Da, htjela sam da vam pokažem šta još uzimam od za kašalj. To su ove tablete koje sam sve posisala. Super. Onda stavljam... ovo za oči. Onda stavljam ovo za oči. Kapi. I mast. I kupila sam sirup. Ovako. Ovo je od Belly Slays. I to sam skoro sve popila. A ovdje su mi moje tablete koje pijem. I evo, ovako to izgleda na mom stolu. Katastrofa. Sad ću da upalim ovdje svetlo u ovoj sobi. Ventilator da sklonim i da se očešljam. Probat ću da stavim kameru ovdje. Evo. I da očešljam. Kosu. Kosa mi je ovdje užasna, ali dobro. Stavljam ovaj sprej keratin ulje. Više je onako vodeno, nije baš
uljano, ali ok, ja ću to da pošpricam. Uff. Jel mi je daje kosi sjaj? I evo pogledajte kako ona lepo sad izgleda. Probat ću da je sad ponovo. Da je dignem. Evo ovako ću da je dignem zato što mi smeta. Stavit ću šnalicu. I to je to. Ovdje se malo zamrzila. Ova. Dobro. Razmrzila se. Znači, imam i ovaj sprej za kosu. Ovo je od Balea kao uljani neki sprej. I njega ću malo pošpricati. To je to. Evo, to tako sad izgleda. Nadam se da izgleda na nešto. Jer je stvarno porasla. Nisam stavila ovaj spray, fixing spray ili day, ne znam kako se zove, ne mogu da vidim bez naočara. Ovo je, kupila sam pre nekoliko nedelja, stavit ćemo na lice. I evo, malo je mokro. Evo, presvučit ću se sada pa ćemo da vidimo kako izgleda. Evo, ovako izgledam, znači obukla sam ove pantalone i ovu bluzicu. Napolje sveže i mislim da će to biti najbolje. Lančić mi se skroz okrenuo, ali dobro, šta da radim. Zamrsili su se totalno. Nokte, kažem, nisam radila. Sutra ih sređujem. Evo što tako izgleda. Sad treba još samo da nađem sandale. I neki parfem. Nisam nijedan parfem stavila. Uzet ću ovaj od Versace. Znači ovaj mali. I njega ću naneti. Prvo, pošto nema ovdje onaj za sprej, ja ću samo malo na ruci. I ovo što lepo mreši. Super. Eto, to je to. Sad ću obući jedne sandale još. I završila sam kamera. Da vidimo. To bi bilo to, otprilike. E sad idemo da tražimo sandale. Ja sam već spakovala. Ovdje mrak. E. Sandale. Uzet ću ove moje zlatne štikle. Evo, okrenula sam kameru da možete da vidite kako ih ja oblačim. Joj, nisam danas ništa, cijel dan sam na nogama. Evo ovako izgleda, lepo izgledaju. Evo, to je to. Ja sam gotova, još neku jaknu da izaberem. Ili da ne uzmem jaknu, nemam pojma. Kosa mi
malo smeta, ovdje je toplo u kući. Da vidimo još jednom. Pogledajte ovaj cirkus dole. Znači sve je puno i prepuno. To je to. E, dragi ljudi, hvala vam što ste pogledali ovaj blesavi video. Kad dođem kući, onda ćemo snimati nešto lepše. Možda da vidite šta sam sve kupila. A već ste sigurno i zasićeni od moje kupovine. Ali šta ćemo, ja sam shopping kraljica. Kod mene svašta ima. Sada ću samo još svoju tašnu da spremim telefone, da stavim unutra i otišli smo. Ljubim vas puno i nadam se da vam se dopao ovaj blesavi video. Lajkujte ako vam se sviđa, pišite mi vaše komentare. I vidimo se sljedeći video iz Njemačke. Možda ću vam snimati nešto u putu, ako bude interesantno.